у нас задаюсь одно эпизоду Пацани Сергей Пупишек Фурфан. Но куда Пацан моя Ярвин? Пацан моя на фиде так вичене. Бачу кой Тополи на Бачку Тополском езеру. Прый пут идемо на ову воду. Били смо прошле неделе да извидимо терен. Međutim, нисмо пецали, зато што је било још забрана. Од 20. септембра је било дозволено пецање. Stigli smo na jezero. Još nema nikog, ima dva auta. Izgleda da smo među prvima. Ili smo promašili lokaciju. Let's go! Ervin peca na mestu broj... 8. Broj 8. A ja pecam na mestu broj 22. Tako da smo oboje negde između dve vatre, dva kraja, negde po sredinama. Boss. Ćemo vidjeti šta ćemo da radimo i nećemo da radimo. Jel mogu da prođu ostali? Ja? Mogu. Onda ti ostani tu pa ću ja pešaka svoje stvari, jevi ga, sa 10 mjesta vama tamo. Eto, idemo da izbacimo svoje stvari, prnje i krećemo sa takmičenjem. Vidjet ćete malo raspakivanje i ostalo. Jedini problem nam je spust do vode. Jako je strmo, vidjet ćemo kako možemo da postavimo boksove ili stolice, kako god. Vidite kako je strmo. Vidimo se kasnije. Manić. Petlju jebim. Šupkom jede, bre. Šta? Šta je to bila? Nešto lepše.
šupka je. Izgleda da nema. Nisi kurac. Ovo je kao malo lepše. A ga je zguto baš lepo. Prošli vikend smo bili ovamo na Krivaj, ubili smo se od, ne znam, takih šarančića i meleza. Bez manića. Sam, svaki zabačaj je ili melez ili šaran. A sad, duga. Ovi desno nestaju. Sad je izvodio isto neku belu nešto. Još malo pa gotovo, a ni pecali nismo. I kako je bilo? Koliko si imao? 1280. 900. Baš loš. Evo ovako, završilo se i takmičenje. Ja sam ukupno imao na mjestu broj 22 1280 grama, a Ervin na mjestu broj 8 imao 900 celih. Samo manići, ja sam imao jednu belu, ali je otpala. Ništa, normalno, pecanje jako tužno, jedva i ovi manići jedva su pecali sve kilo. To sitni, ako su bili od 50 do 100 grama svaki, to je to. Nekima se posvećilo, bilo je jedno 4 šarana uhvaćenih i jedna lepa bodorka, pored mene. I pored mene. Je uvatio, da, pa i pored Ervina, eto. Ali ti šarančići su bili od 800 do kilu i 100, tako da 800 grama do kilu i 100.
više sreći drugi put, idemo na ručak i na proglašenje. Saznali smo da ima i sektorskih nagrada, pa nadamo se najboljem, vidjet ćemo gdje smo završili. Ja mislim da sam na nekom nezahvalnom četvrtom mestu, po mojoj nekoj proceni, ali čućemo kasnije. Ej, tako, završi se i ovo. Saznali smo zvanično. Ervin je imao ukupno 300 grama za neki sedmo mesto u svom sektoru. A ja sam bio peti u svom sektoru. Najeli smo se, napili smo se. Pravac Kasapska. Pravac Kasapska. Idemo kod drugara, kod glavnog kamermana Deneša da na kafu da vidimo šta tamo radi. Malo da iskuliramo i idemo kući. Vidimo se drugari sljedeći put. Ćao. Ćao drugari. Ćao drugari.